Bilo bi dobro da premijer Aleksandar Vučić dođe u Pirot i malo uđe u suštinu poslovanja, ponašanja i javnih preduzeća i lokalne samouprave. Ne govorim ovo iz nekog političkog razloga, već domaćinskog poslovanja, to je prvo. Drugo, malo pre kada sam vas pitao, vi ste rekli imate manje ljudi, a radite više. Pre više godina vi ste jedan od političara iz vremena kada se osvajala demokratija. Dakle, potpuno su vam jasne sve relacije, živite u različitim vremenima i uvek ste govorili nešto što mi je ostalo u sećanju, a to je da ste vi u savezu, u koaliciji sa dobrim projektima, odnosno sa nečim što je dobro za Pirot. Sve ovo što sam rekao sada, ja ću vas zamoliti, s obzirom, vi ste odličan direktor, ali možda ste bolji političar ili obrnuto. Dakle, vaša definicija svega. Od Aleksandra Vučića do koalicije. Da, ja bih rekao da sam prosečan i u jednom i u drugom poslu, ali dobro, hvala vam. Dobro, govorimo o rezultatima. Da, hvala na ovom uveličavanju. Ja sam juče, novinari volimo malo. Juče gledajući raspravu o budžetu, normalno... Svi smo gledali. Prošao sam svo slobodno vreme da to gledam. Vrlo je važna tema, važna i za nas kao firma, važna i za svakog građanina, da čuje šta će nam se dešavati u narednoj godini. Kada je premijer odgovarao na raznorazna pitanja ovog i onoga tipa, u jednom trenutku je rekao da su republičke financije sređene, da je to sada apoteka, da je to sad sve u redu, da su ogromni problemi u lokalnim samoupravama, da u konsolidovanom budžetu, a konsolidovan je budžet ono republičko zajedno sa ovim opštinskim, da stoji problem u tom konsolidovanom budžetu, da tu ima dosta problema i dosta gubitaka, da su lokalne samouprave u katastrofi. Čak je rekao i ono što ja nisam očekivao, da se pomagalo nekim opštinama, obično opštinama SNS, ali nebitno, bitno da se pomagalo, davalo se i 100, i 200, i 300 miliona, i te lokalne samouprave. Kragujevac, Niš, Leskovac. Tako je, i bilo ih je dosta, Zaječar. I pored te ogromne pomoći, dakle, konstatacija našeg premijera je da su oni i dalje u ogromnim problemima i da su te pare potrošili ne zna se gde i da i dalje imaju ogromne probleme i da će se u 2016. godini velika pažnja obratiti na poslovanje lokalnih samouprava, lokalnih komunalnih ovih javnih preduzeća, jer su i ono u velikim dubiozima i u velikom problemu. I odmah mi je juče palo na pamet kad sam to njegovo izlaganje čuo, treba da dođe do nas, da dođe do Pirota, da vidi kako se kreira budžet, kako mi svake godine imamo suficite, kako mi radimo te rebalanse o kojima je juče bila priča na sednici i neka kritika, ali u tom pozitivnom smislu, dakle imamo više para pa radimo rebalans da nekome još dodamo para, imamo javna preduzeća koja nikakvih problema nemaju, imamo toplanu koja je, toplane u Srbiji su dakle najveća katastrofa, čak u goroj situaciji nego li moji komunalci. Lokalna samouprava uvek ima keš na računu. Tako je, mi imamo toplanu koja ne da nije u tim problemima, nego je investirala 3 miliona ili nešto više eura, napravila potpuno novu... Vodovod. Novu energanu, napravila potpuno novu mrežu, vodovod, radi izmenu i sređivanje mreže. To nije samo investicija za ovaj trenutak, to su investicije za narednih 20-30 i investicije i sigurnost za narednih 30 godina. Mi eto radimo ovo, kažem, odlično, ja sam prezadovoljan. Dakle, Pirot može da bude jedan ogledni primer kako treba raditi. Nemamo više radne snage, je li tako? Čak mislim da su nas loše i preračunali, pa da su to malo bolje izračunali, trebalo bi da imamo još veći manjak negoli što je sada. I čini mi se da su to sve priznanja jednom dobrom i korektnom, ozbiljnom radu, svuda gde sada imate proglašen višak radnika, znači da se radilo neozbiljno, tamo treba obratiti pažnju. Mi smo eto jedna uspešna, lepa, fina opština, sve lepše izgledamo, grad sve lepše izgleda. Kada bi uspeli da u narednom četvorogodišnjem, ajde taj neki period uzmemo da dovedemo nekog investitora, da neko dođe, da uposlimo još 1500 ili 2000 ljudi, Pirot bi bio jedno od najlepših mesta za život. Čekamo koridor, čekamo još neke stvari. Tako je, tim pre što će doći i koridor i spojit ćemo se mnogo brže i bliže sa ostalima. Dakle,
treba da, da se ovo što se u Pirotu dešava prepiše za druge lokalne samouprave. Da je u Srbiji stanje kao što je u Pirotu, mi bismo bili Švajcarska, ja znam šta sam rekao, evo, potpisujem izjavu. Kada se uspostavi stanje u svim lokalnim samoupravama, u svim javnim preduzećima kao što je u Pirotu, mi smo, dragi naši Švajcarci. Gospodin Toliću, ja ću da ustanem i da vam zahvalim. Hvala, nema da je za razgovor. Hvala vam puno. Hvala vam na mogućnosti da naše građane obavestimo onome što radimo, o našim namerama i planovima, a nameri i planovi su samo da radimo i da nam bude nekako bolje, da im čestitamo još i rano, leto, novu godinu. Ima vremena. I da im poželimo sve najbolje i da, da se za nešto u svom životu i oni bore, da ne čekaju sve to od drugog ili od države. I moj utisak kao Piroćanca koji dugo živi i radi, da više poštujemo sebe. Vi ste malo prelepo rekli, drugi su vas poštovali. Mi sebe moramo više da poštujemo, tako, jer imamo dobre ljude. Tako je. Ako nas oni poštuju, ako je predsednik Pirotske opštine u svim mogućim telima, u predsedništvima, juče ponovo izabran, da, u konferencijama, u ne znam gde, ako mogu oni da ga biraju, znači da mu veruju, znači da su prepoznali tu neki kvalitet, pa možemo i mi malo da budemo korektni prema nama samima i da, eto, bez nekog sramisti da kažemo, kao što ste vi sad, bravo majstore, čestitamo, ćao. To smo radili i na utakmicama, znate li, ne nadovde, kad dođe neko pa nas pobedi ovde u Pirotu, mi čestitamo, bravo majstore, bili ste bolji. To nam treba. Kada je u pitanju sve ovo što radi lokalna samouprava, javna preduzeća, malo nas je ko pobedio, prema tome ja vam čestitam na svim pobedama u 2015. godini i vama i vašim kolegama i svim onima koji brinu o Pirotu i Piroćancima. Nenade, hvala i da nam ta 2016. bude malo bolja, bar ako je moguće.